vožnja internetom. Eunet ADSL od 645 dinara ili do 12 meseci 50% niža cena. Izaberi svoj paket i popust. To može samo Eunet ADSL. Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu emisiju Da pitamo. Kako bi skrenula pažnju na rastuće zdravstvene probleme u svetu, Svjetska zdravstvena organizacija je 7. april proglasila Svjetskim danom zdravlja. Ove godine skreće se pažnja na depresiju koja nažalost uzima sve više maha, naročito u zemljama zapadnog sveta. Zato smo građane Vojvodine ove nedelje pitali da li ste nekada bili depresivni i kako ste taj problem prevazišli. Mislim, nisam depresivan bio nikad, da vam kažem pravu istinu. A bio operisao sam srce, šećer imam i sve, to nekako ja uspijem da savladam. Jer čovjek, ne znam zbog čega bi ja bio u depresiji, jel tako? Tako da. Pa da drugo je po redu učestalosti i bolesti u današnje vrijeme, depresija. Da, to mene, znate što ja... Ja sam objektivno što tiče toga, ono što ne možeš promijeniti, ne treba ga ni menjati. E, to je kod mene bar. Evo, nisam bio depresivan. Bar dosad. A sad u godinama sam moguće i da mi za deseto. A reci mi kako se inače opuštate kada ste pod nekom tenzijom? Pa, nešto uvijek uzmem pa radim. To se opušta? Rad na opuštenje. Pa, nisam bio depresivan. Verovatno postoji nekad neke nervoze, tenzije, kako se relaksirate? Pa, uglavnom slušam muziku i to je to. To vas opušta? Da. Jeste, bila sam depresivna, jednom kad sam dobila neku bolest, još sam bila mlađa, neću da priznam koliko imam godina, pošto to nije prikladno damama. Pa počela sam onako da osjećam, nekako sam se osjećala drugačije, znači, ne mogu ni da opišem kakav je to osjećaj. Prvo je bila fobija u pitanju i poslije se to pretvorilo u depresiju i onda sam počela da krenem kod psihologa, kod neuropsihijatra i oni su naravno pokušali da mi pomognu i napisali mi recepte, lekove koje sam ja pila, ali po mom mišljenju lekovi nikako ne pomažu u prevazilaženju depresije. Depresija mora da se prevaziđe u sopstvenoj pameti. Znači, u glavi je sve i ako vi stavite na mjesto sve što nije u redu u vašem životu, znači to što je proizvodilo tu depresiju, na početku, kako sam rekla, fobiju, poslije depresiju, to morate sami da riješite. Znači, neće vam pomoći nikakve tablete, po mom mišljenju. Mislim da smo svi bili bar ponekad depresivni u životu ili melanholični. A mislim da na različite načine ljudi prevazilaze te faze u kojima se ne osjećaju baš dobro. Sad, kako sam ja prevazilazila? Meni uvek dobro dođe druženje sa decom. I ta igra sa decom meni pomogne da pobegnem od nekih tužnih trenutaka ili melanholije ili depresije. Jesu. Kako ste prevazišli to stanje? Pa ništa, otišao sam kod doktora i to, lekovi i drugo nema. Znači, druge svrhe nema. Samo lekovi može se reći to ili da budeš miran, ono, staložen, da dobiješ neki savjet doktora i to je to, druge nema. Pa možda i jesam, ali nisam registrirala, važno je da sada nisam. Pa mislim da nisam, ali nikad se to, možda se ne osjeti. Ne znam tačno. Još da sad nisam bila u depresiji. Inače, mislim, gledam pozitivno na stvari i na život, tako da, hvala Bogu da sad nisam. Pa svi su depresivni, ovo je takav period i vrijeme, a ne znam. Pa nisam bila depresivna. Bar ne znam da sam bila. Ima kad si nešto tužan i neraspoložen, ali nema to veze, nadam se, s depresijom pravom. Nisam, srećem, evo. Penzioner sam.
Celog života sam odradio svoj radni vek i sada kao penzioner uživam sa unučićima i tako dalje. Nisam bio depresivan, stvarno. Hvala Bogu da je tako. Nisam bila, hvala Bogu. I tako da, treba čovjek pozitivno da razmišlja, da se bori, napred ide i gotovo, nema tu depresije. Jesam. I kako ste to prevazišli? Pa išao sam kod specijalista pojedinih. Jesam kad sam ostao bez posla, bez ikakvog primanja. Iako imam dosta stručnog znanja i iskustva, međutim, tako se desilo, posle teško sam izašao, jako teško. Ali opet, pošto imao iskustva, pokušao sam na drugi način da se snađem. Znači, preorijentisao druge poslove i počeo život od nule. U ovoj zemlji to nije teško biti depresivan. Pa onako, čovjek ubedi sebe i lekove nisam koristila. Ništa posebno. Depresivno sam non stop. Tako da mi je dobro vreme. A nisam, šalim se. Nisam. Ja sam vesel čovjek u duši. Ako sam već depresivna, šta da radim? Tako, čitajući knjige, šetajući, vožnja bicikla, plivanje, šetnja na obali Tise i tako. Bila sam dosta često depresivna. Dosta često. Možda sam i danas. Bilo je slučajeva. Ali gledam nekako da se ubuzdam i da se smirim, tako da to nekako prevazidem lakše nego ovo, te depresije i tako to. Znam mnoge, ali i čitam i čujem i slušam, ali ja nisam imao problema sad. Jesam, kako da ne, ovo vrijeme surovo, kako moguće biti bez depresije. Pa kako, muzikom, sa ljudima, društvo. Pričanje, eto. Naravno da svako nekad u svom trenutku života osjeti da bude u stanju depresije, ali sve se to prevaziđe ukoliko razmišljaš pozitivno, imaš neki svoj cilj koji želiš da ostvariš, pa se onda trudiš da budeš pozitivan i da nasmeješ ljude oko sebe i da na taj način izađeš iz te depresije i da se okružiš prvo dobrim ljudima koji će ti pomoći da se izbaviš iz tog nekog stanja. Nisam, nema problema. Verujte, ne znam, čuo sam da postoji i da je to opasno. Ali ne znam, bolje da ne znam. Zatečen sam pitanjem, ne znam. Depresivna sam godinama, imam 93 godine i svakako sam prelazila. I plaćući, i bromozepan, i tako. Za 93 godine moje bile jako mnogo depresija. Svašta se odigravalo. Onako, bez nervoze. Opušteno, ne možemo promijeniti ništa. Ja se krećem u društvu koji su svi raspoloženi uvek. Mogu vam reći povremeno i sad sam. Ali to baš nije tako, ja sam imao puno fizičkih intervencija, čak 10. Ja mislim ogroman broj naših stanovnika depresivan. Svako ko nema posao, taj je sigurno depresivan. Pa na moju sreću nisam, uspevam nekako izguravam, nisam. Ne krećem se ja u takvu krugu. Slabo. Da li ste nekad bili depresivni? Ne. Ne. A da li znate nekog u vašoj okolini da imao taj problem? Ne sjećam se takvi. Stvarno ne znam. Da li. Ja znam da ja nisam, a sad, ali neko u mom okruženju nemam pojma. Spokojno živite, pa nemate razloga da padate u depresiju. Samo bez nervoze i sve ostalo je lepo. 69 godina mi je sad, pa evo. Ne, ja sam zdravstveni radnik. Možda i zbog toga, ali inače tako to mi u prirodi nisam. Nisam, evo, imam razloga da budem zadovoljna, nek rastu. Jeste, imam unuke sad, čuvam ih. Napred, šta ćeš, svaki novi dan je lep. Pa, svako od nas je ponekad svakako bio depresivan. I kako ste to prevazišli? Prirodno. Danas si depresivan, sutra nisi. Mislim, nikada nije to bilo neko trajno stanje. Da li ste nekad bila depresivna? Pa u suštini nisam, jer nisam imala razloga, još sam mlada da bi, da. Da bi padala u depresiju. Da, tako. Drago nam je da to čujemo. Znači u školi je bilo sve u redu i nikada nisi imala razloga. Tako je, upravo tako. Nisam. Niste bili? Nisam. Nemate razloga? Nema. Lepo živite? Lepo živim. Nema. Bila sam u depresiji kada mi je mama umrla. I dugi jedan period. I iz te depresije sam izašla zahvaljujući sportu.
i posvećenosti sebi. Nisam bila u depresiji, ali naravno da sam imala faze tuge, tako da to je normalno neko osjećanje koje se dešava svima nama. A reci mi, kako se prevazišli to? Jeste imali neke aktivnosti? Šta bi rekao savjet? Savjet, pozabaviti se nekim stvarima koje voliš. Ja konkretno volim da radim, bavim se kreativnošću, ručnim radovima i to je jedan lep način da onako se saberemo i da budemo sa sobom bolje. Pa mislim da nisam, trudim se da ne budem, a sad možda bude nekih dana malo neke sete, neke tuge i nečega, ali sve to prolazi. Ako ništa, ono uz decu prođe, brzo. A nekad jesam, nekad nisam, ali nije prešlo u nešto veliko, da. I kako obično prevazilazite to kad padnete u depresiju? Da li imate neki savjet za... Pa ne znam, tražim društvo i u radu nekom je da čitati, tako. Da, dosta često. Ovaj život je mnogo težak, na birovu smo ovdje, muž primamo socijalnu pomoć, idemo ovako nacrno raditi, jako je težak život. Mnogo životi, mislim, život je mučenje i patnje, jako mnogo je naroda depresivno, nažalost, ali mislim, živci malo popustili se hidracije, ali hvala Bogu, može čovjek da skrene poludio, veliko se hidraciranje, sam dobila to šećer, od nerviranja dobije šećer, na nervne bazije. Ali šta možemo, takav je život, takva je sudbina. Čujete, 85 godina, bilo je, ali živi se, ide. Često. Znači mi, kako to prevazilazite? Legnem pa spavam. Ne, nisam nikad bila depresivna. To sve iz glave ide. Tako da meni to malo smiješno kad tako me pitate. Ali da postoji danas depresije, postoji. Znam dosta ljudi koji... Znate kako, situacija je takva, kakva jeste, i onda nije ni čudo. Mislim, a da li vi imate neke načine na koje prevazilazite svoje te neke životne probleme? Znate šta, treba gledati samo čovjek da što više radi, da je što više okupiran nečim. Jer ništa vi nemate koristi od toga što ćete sada sesti pa razmišljati, ja znam dosta osoba, tako nemam ovo, nemam ono, a nijedna se neće uhvatiti da nešto radi. A ja radim od jutra do sutra. Ja nemam vremena za depresiju. Verujte mi, to je 100%. Kako ustanem dok ne završim? Evo sad sam krenula da obavim neke poslove, znači sve sam obavila što sam isplanirala, idem, nastavljam da kuvam ručak. Tu su porodica, unučad, nema tu. Kaka depresija? Ja ne priznajem. Hvala Bogu, sad imam decu, tako da tražim sa njima više igre, igram se više sa njima i to je to. Jedino tako. To mi je nekako najlakše i najbezbolnije. Da li ste nekada bili depresivni i kako ste to prevazišli? Nisam bio. A kako rešavate neke svoje životne situacije kada se suočite sa tugom ili prosto nekim životnim problemom? Kako to prevazite? Pa pazi, nisam neko što baš posebno tužan u životu. Nastojim da to sve istrajem preko toga. Tako da savladam sve prepreke. I kad nemaš posla, kad nemaš novca i kad je, ne znam, zdravlje ugroženo, ali sve se to savlada tako i smireno i sa nekim načinom života. Ne baš laki, mala, ajde, u današnje vreme, ali savladamo sve. Depresivno. Pa uvek se nešto nađe u životu, ali se smiruje sam sebe i kaže malo uz lekove, malo uz ovo, i malo izađe u šetnju i prođe depresija. Znači, drugo nema šta. Sami sebe moramo dosta smirujemo, ne? Pa nekada davno jesam i dosta onako teško, ali uz borbu i uz sport to se može. Međutim, danas kad proučavam Bibliju i znam za Boga, puno kraće je to vreme da se izađe iz depresije i uz Boga je sve lakše. Da li ste nekada bili depresivni i kako ste to prevazišli? Nisam nikad bio depresivan, hvala Bogu. To je moj odgovor. A na koji način ste možda prevazišli neka tužna, potištena osjećanja ili prosto neke životne nedaće? Pa uz muziku. I to je to. I knjiga. Često, pa tako, s porodicom i tako, mislim, ne, to je samo porodica, može da ti pomogne u svemu tome, inače društvo jako malo i nikako, tako da je to. Da li ste nekada bili depresivni i kako ste to prevazišli? Pa depresivna, u smislu stanja ili prosto nekog prolaznog perioda. Jesam, da, depresivna osjećanja, naravno, vezano za neke konkretne situacije.
Kako sam prevazišla? Pa ne znam, da pripisujem to nekako svojoj ono, ličnoj samokritičnosti i onda nekako izanaliziram situaciju, vidim gde sam i šta bi to trebalo da se uradi da bih izašla iz iste i onda nekako nađem snagu u sebi. Zapravo tu i mislim da jeste razlika u tim nekim depresivnim osjećanjima koje imamo u odnosu na samu, ajmo tako reći, dijagnozu, gde je osobama potrebna pomoć neka sa strane. Iako ne smatram da je loše da, bez obzira da li smo sad nekoj dubokoj depresiji ili nismo, da potražimo pomoć stručnog lica.